Danas imamo jedan veoma lep povod, sa nama je predsednica Srpske stranke Zavetnice Milica Đurđević-Stamenkovski, takođe sa njom Dragana Miljanić, narodni poslanik, gospodin Milan Petrović, član izvršnog odbora Srpske stranke Zavetnice. Povod za ovo gostovanje ili posetu Pirotu jesu izbori lokalni i republički. Srpska stranka Zavetnici nastupa na republičkim izborima pod rednim brojem 4 u koaliciji nacionalnog okupljanja sa Dverima, a kada govorimo o Pirotu, Srpska stranka Zavetnici nastupa sa lokalnim gradskim odborom POKS-a. Povod je takođe naša predaja liste, gde smo skupili 608 potpisa. Ovim putem se zahvaljujem svim građanima Pirota koji su pomogli i ukazali nama čas da prikupimo potpise. Pozvao bih vas da 17. decembra zaokružite prvi 4 na republičkim izborima i na lokalnim izborima. Ono što želim da kažem što se tiče lokala, naša politika neće biti politika targetiranja određenih individua, već politika prosperiteta i budućnosti za naš Pirot.